Upravo su komunalni policajci skinuli plakat koji se tiče Rio Tinta. Izvinjavam se, zašto ste skinuli plakat koji se tiče Rio Tinta i borbe za ovu zemlju? Znači, doviđenja, prijatno, vi podržavate kopanje litijuma i trovanje ove dece. Pa zašto onda ste skinuli to? To je jedna uopštena poruka koja se tiče zapravo borbe za zdrav vazduh, slobodu i zdravu životnu okolinu. Ne vidim zašto ste to morali da uradite. Znači, vi kao službeno lice meni odgovarate sa doviđenja na moje konkretno pitanje. Zašto podržavate iskopavanje litijuma u Srbiji? Jel vas Miloš Vučević poslao da radite to? I tako, evo kako, komunalna policija i službe grada odgovaraju na pitanje građana. Zašto podržavate kopanje litijuma i skidate, evo i vas da pitan, zašto podržavate kopanje litijuma i skidate plakate? Sram vas bilo.